Я и моя сестра с Моная були приятели. Не дозволявам нікуди се супротставля. Увек сам ту за нього. І кад ї требам, і кад ї не требам. Помогнам ми у свему. Poklanjam joj sve, ali ona to ne prihvata zato što sam ja tu za nju. Moja sestra je razigrana i blesava. Ali nekad zaista zna da pretera. Seko, uvek ću biti tu uz tebe. Uvek ću stajati pored tebe i tvog srca. Nikad te neću ostaviti. Iako si ti mene ostavila. Zapamti da te volim više nego išta na svetu.